de Wonder Box em Diamante e Dança se chama Clash Royale. O próximo do Chess é o da vídeo móvel nesta semana. Beleza. Dobra, aí, Ketchman. S nama je Ana. Odmah, kako se meš. Moćna sirena. Da. Arčevi. Napadajte brže. Jo, ima i zmaja. I to malog zmaja. Bori se. Joj. Urišti. Ne. To. Ne, uništit će mi. Umri. Eto. Neću još ja da bacam. Ništa bi bilo. Napred. Da ja imam zmaja. Joj! No, već ide loše. Jedan za uvijek i drugi. Biće jednako. Džent! Uništite dženta. Ne, uništite se li bežne. Neće, ne hoće. Ma daj! Nijemo. Izgubili. Pobedili. Ljudi. Evo da. Da vidim nešto. Umesto strela, njih ni ne koristi. Evo još ovu partiju, završavamo. Dobro. Bačim sirena. Arčer. Jao, palčevi ništa ne pomaže. Ne, odmah ne ništa. Ako ovo bude kratko, igramo još jedno. Gdje? Biće kratko. Igramo još jednu.